Ekipa regionalne televizije Kraljevo ispratila je juče utakmicu između fudbalskog kluba Jovo Kursula iz Cvetaka i fudbalskog kluba Stara Čaršija iz Kraljeva. Domaćin iz Cvetaka bio je bolji, dobio je utakmicu sa 3:1 i tako sebi obezbedio plasman u međuopštinsku ligu. Međutim, nije bilo lako doći do ovih rezultata i potrebno je bilo puno entuzijazma, ali i novca, da bi se obezbedili odgovarajući uslovi kako bi jedan seoski klub danas i napredovao. U prošloj sezoni smo bili treći u takmičenju, međutim, ove godine smo sastavili ekipu entuzijasta i ljudi koji su hteli da pomognu klubu. Također smo angažovali sve igrače, decu iz ovog sela, uz pomoć još nekoliko igrača i tako naš zadatak i cilj je bio da budemo prvi. To smo ispunili pre dva kola, a danas smo potvrdili tu titulu u gradskoj ligi. Ja sam inače odavde rodom, živim u Kraljevu. Osnovao sam ovaj fudbalski klub sa mojim drugarima i prijateljima. Bilo je lepo, pa je onda bilo jako teško. Sada je super, a bit će još bolje. Da bi ovo sve uspelo, mora mnogo da se voli. Ima ljudi koji to vole, koji podržavaju sport, podržavaju mlade. Imamo i mladost koja će da nasledi starije i prvenstveno igrače i ljude koji će da učestvuju u radu fudbalskog kluba i upravi. Naš sagovornik ističe da se interesovanje meštana povećalo kada su počeli i rezultati da se ostvaruju. Dokaz je i jučerašnja utakmica, gde je bilo od najmlađih do najstarijih u publici. Da li imaš neki uzor od fudbalera? Da. Ko je to? Messi. Zašto baš on? Pa on je najbolji igrač na svetu, po mene. A reci mi, je li teško da se trenira danas fudbal? Pa nije. Koliko puta nedeljno ideš na trening? Četiri puta. I šta misliš u budućnosti, šta bi mogao ili šta bi voleo da postigneš? Pa da budem dobar fudbaler i da svi čuju za moje ime. Sam ulazak u viši rang takmičenja zahteva i određene uslove, pa su se svi oni koji vole Cvetke i potrudili da to ostvare. Prvi uslov je bio da obezbedimo fudbalsko igralište, što smo obezbedili. Sada krećemo u dalji rad, a to je infrastruktura, da sagradimo slačionice sa mokrim čvorovima i svim pratećim sadržajima, a također da radimo i tribine, a kasnije i osvetljenje. Dok je sva pažnja usmerena na naše najpopularnije klubove, na seoskim igralištima igra se za dušu. Klubovi se na različite načine dovijaju i opstaju. Pa mene vezuje prvo što sam rođen ovde, drugo što sam igrao ovde fudbal, a zatim i u upravi kluba su sada moji drugovi sa kojima sam ranije igrao, pa zbog toga sam ja prihvatio da budem u upravnom odboru i da pomognem koliko mogu. Veliki entuzijazam svih okupljenih u klubu doveo je i do rezultata, a omladini igralište u Cvetkama postalo je mesto gde mogu da se okupljaju i druže uz najvažniju sporednu stvar na svetu – fudbal. Jer narodna legenda kaže, svako selo da bi bilo mesto za život mora da ima školu, crkvu i fudbalski klub.